I ćao amigos i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, sa mnom je danas tu Sara. Ko ne zna Saru, a verujem da je svi znate, ali nema veze, obavezno je zapratite na Instagramu, link će vam biti u opisu. Uglavnom, danas vam snimamo devojka sa sela i devojka iz grada na izletu. Tako da snimili smo vam mali skeč i nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Ako vam se bude svidio, obavezno bacite like, subscribe dole na moj video, zapratite mene, zapratite Saru na Instagramu i hajde da pređemo na video. E, ljubavi. Halo, ljubavi. Ajde, spremi se sad, brzo vodim te jedno prelepo mjesto da se opustimo, da se zezamo i to. Ajde, ajde, sad ću ja da se spremim i dolazim po tebe kolima i idemo na to predobro mjesto. Važi, važi, jedva čekam. Ajde, ajde, vidimo se, čao se. Ćao. Halo, Mija. Da, da, zvao me, vodi me sigurno, ali sigurno u neki spa centar. Ja sam kupaći ponela, bi sam totalno spremna. Ajde, ljubavi, više ček. O, si se ti spremila za negde. Kada da stavim tobu? Daj, baci tamo pozadnje. Tamo sam stavio sve stvari. Alo, pa to je Michael Kors. Dobra, ajde, nema veze. Idemo, idemo. E, ali ti se sviđa moj auto? Pa kakav je ovo auto, ako sam imao onog džipa? Pa, da, imam onog crnog džipa, nego mi on u servisu. Pa sad sam ovim. Pa, ovo ne radi. Pa gde mi je telefon, bre? Ne znam. E, a znaš gde idemo, ljubavi? Gde? Na piknik u jednu šumu, mnogo lepo. Vidjet ćeš. Na piknik? Da, što? U šumu. Da, ja očekaj da se vežem. Da, da. Biće nam prezanimljivo, spremio sam i gitare, i ćebe, i korpu, piknik. Biće predobro, samo se ti opusti, rekao sam ti da ćemo uživati najviše što možemo. Rekao si mi da ćemo uživati, mislila sam da idemo u spa centar. Zašto sam ja ponela kupaći? Pa ljubavi, rekao sam ti, nisam ti rekao idemo u... na baze, nego sam ti rekao da idemo da se kupamo. Ne veze, ajde, možda ima tamo neka reka pa ćemo se kupati. Ajde. Ćemo se kupamo u reci. Ajde, ajde. Da te, da te nisu moje usne takle. Suzano! A! Dođi ovamo! Ebe! Ajde bre! Ne fikaj, tatko mi spije! Pa što ako spije, dan je. Ajde. Idemo, idemo na piknik. Lele, tatko mi zaključarka piju. Ajde ovdje prođi, ovdje ja ću ti držim ovako, op, idemo na piknik, znaš li šta je to? U kudene. Le. A, bila sam. Le. Ma ne. Ej. Se sekire bez sve u redu, be. Jebe, ajde. Ovdje imam sva šta sam poneo, gdje će idemo, kod Cvetka na Livadu, ajde. Ne be, kod Mirka ću te odvedem ja be ovamo. Ajde, ajde, ajde. Kod ovu krivinku. Ajde. Ovdje ćemo da pravimo piknik, samo da dostavim. Znači, upravo ne mogu da verujem da si me doveo u šumu. Aman, ljubavi, pa to što ti krenula u štiklama, nisam ti ja kriv. Svuda ideš u štikla, e, vidi kako je lepo će bence. Šta je ovo, Bambi? Sedi slobodno, ljubavi, evo ovdje imamo sva... Ajde, sedi. Pa šta ti je, što se toliko ljutiš, gledaj koliko ovdje je prelepo, nema nikog. E, si, da te boli, si pala? Ne. Ovdje, ovdje, ovdje! Abre, Suzano, gdje me vodiš po ovim umoruzi, lele? Abre, neće, čekaj, ovom umor! Dobro, da vidi, uaaah! Svega, tako, stavi ga po neki kad za piknik gdje imamo. Lega, to je žuto kisut! Ajde, bre, stavi to, e, a gdje idemo sad? E, sad ovdje, kad ga zamineš iza krivinku tu. Ajmo, nema ajmo, više ajmo! E, ve, dođemo! E, možemo ovdje, a? A, tu. Dobro, čekaj da razprostim cijelu. Ne bre, pa će si se dimo bre, ovak on ima ga prljaš uopšte, to je ovo čisto, čisto ko suza bre, aj, ko suza, e, slušaj, mi ga malo ponadam, lele. Ljubavi, kupio sam ti šešir da imamo isti, vidiš? Ja misliš da mi je do šešira, pogledaj. Šta ti je sad? Buba, au! Pa ima bube, u prirodi smo, znači, ne može ovdje da bude ko u stanu našem. Smiri se malo, ti si histerična previše. E, da ti pročita malo pesmice. Bega, bega, čega, bega, čega, bega! Ko izjede, bre, to je? Gušterče. Gušterče? Izjedo ga! Izjede! Ovo je lečko ovako zeleno. Lele, mi kad smo bili malečki, jeli smo i gušterčki, sad volim ovako, više ovo od barutku. Da. Ovo je? Dobro je. Malo, malo... Malo suvačko, ali... Či si izjede? Ma, sve si... Ma, pomebe ovo, bre, zubi krši koliko je ovo. Ej! Čim izjede? Ja ga čaš vaka. Gledaj,
Pa ne se deta koju već! Nego! Jaaa! Sisa pa ta... se ko bombona! Nego ti ne se plašiš od guštačike, od mušičke i to. Mo koje be, ja pa ja gjedem! I mušičke jedeš! I mušičke! Ona ovo koja su mi! Lele, pa ti si preko ona mesoždrka biljka! Zato je te imao volka, gledajte! Pa kako ne, nije šenčak u nelu benče! Pa... I jesi i dalje ljuta? Ne, ali sam gladna. Eee, vidi, u ovoj korpi sam ponovo nešto da jedemo, čekaj ovde su... E, evo, imam dve jabuke, jednu veću, jednu manju, pa ti biraj koju hoćeš. Jabuku? Da, viš koliko su lepe, čiste, ovo su... Ma crvo ovde. Gde si ovo ubrao? Ja sam čuo, kod moje bake, ali nema veze, slušaj, ja sam čuo da jabuku, kad ima crvo unutra, da je to mnogo zdravo, razumeš? Pojedeš crva i šta? Da je to zdravo... Da ti jedi crva. Dobro, znači ovo nam... Ej, ponao sam dva oraha, tu nema crv. Hoćeš, evo lomiću. E, možeš da uzmeš odavde malo. Orah da jedem. Da. A ti, koja imaš ovde ovu i koliko? Pa imam svašta sam... E, imam jabuku. Uaaa, jabuka, gle, gušta. Da, ovo sam kupio, kupio sam na pijacu. Imate vi ovde ovakve? No, nemo, koje? Lele, želju srva! Kako be? Nego besplatno meso! Ne, hibe! A sviđaju ti se? Da. Mnogo dobro, vidi. Ovde... Lažem ti da sam ih ukrao. Da sam ih kupio na pijaču, ukrao sam ih. No. Ej, ali kradene je najlepše. Najslađe nekako. Vam iza brdo ovde. Ej, tu je lilišta ovolka jabuka. Ja lepšu jabuku ne sam jela, visi da je kradena. Ja. Isto, znači ću izjedem koštke još malo. Ne moj. Evo sad. A, ne. Pa će namo, gaj. Stvarno. E, ljubavi, sad ću ti sviram jednu pesmicu da čuješ. Ja mnogo volim to, slušaj. Sviraš. Pesmica. You think you broke my heart, oh good for goodness. Nije tako, ali ne znam. For all the time that you ran. Pa ne, ne. Šta? Ne, pa ja sam ponela svoj zvučnik. Sad ćeš ti da čuješ. Najde. Znaš ti koje se nabijaše? Pa dobro, nije loša. Ej! Sad ću da ti odsviram, imaš i neku muzičku želju šta da ti sviram? Uf, neku... ja mnogo volim kad mi Niki svira. Uf, šta volim! Stvarno li, ja sam... Niki mi nikad ne svira, ali ti da mi ga odsviraš ono... Ima to u filmovi sam video ja. Isto. Pa ja ne gledam filmu. Ne gledaš? Ne. Lele, kod vas kablovsku su isekli sam čuo. Pa ja... Ajde, koje hoćeš da ti sviram? Selo moje, lepše od Pariza, lepo iz daleka, još lepše iz bliza, joj! Ljubavi, koliko volim ovako da gledam u nebo i da gledam u lišće i da dišem. Ajde malo da gledamo, da nam dođe inspiracija. Ajde, ajde, gledamo. Da, baš je lepo. Dobro, ja ću dozvim da čitam malo knjigu. Mija, gde si, šta radiš? Da, i ja, evo me. Evo me, pored bazena sam, znači, toliko je top ovde, da ja tebi ne mogu da opišem. Znači, ima sauna, ima masaže, znači, upravo mi masiraju stopala, imam džakuzi, tako je sve idealno, da ja tebi ne mogu da opišem. Top, idealno, ja stvarno ne Bebo, mogu da dođe vam opišem. U dublji bazen, ej! A neka, ja volim u pliće, da, da, evo. Dobro! Evo, mene masiraju. Da, masiraju, da. Da. Evo, zove me, ne može bez mene. Evo, moram u saunu. Evo, sad ćemo. Da, čujemo se. Pa, šta lažeš tu ljude? Nekako nam je lepo u prirodi, a ti pričaš da smo na bazenima. Ma, mnogo nam je lepo. Lele, kasno je, pada je mrak. Ajde da si idemo dom. Koje be dom? Poludeći si spijemo. Kako? Pa kući nas dira be nas. Daj vam da se pokriju, mi stoj pa tebe. Pa dobro, daj, ajde. A, daj be, ću idem ja dom sad. Si spijemo pa to što ovde. Kažeš. Ajde, ovde će gledamo zvezde, će gledamo i će čutimo. Pa. Ajde pa namesti ga, ne znaš ni na koju stranu. Ajde tako. Uuu, nema bolje.
I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio, ako jeste, obavezno bacite like, subscribe dole na moj kanal, komentarišite koja scena vam je najsmješnija u ovom videu, zapratite meni i Saru na Instagramu i vidimo se u nekom od narednih videa i pišite neke ideje koje želite da nas dvoje zajedno snimamo. Pozdrav ljudi, ajmo ovako, ćao! Ove mumuzo, mega tata! Bre, Suzano, gde me ovo vodiš, bre, jao! Ništa se ne čekira! Ne smišljaj novo više! More, ništa se ti ne čekiraj! Mumo! Ništa se ti na sve jao! Čekaj, kada ti pate bila? Lele, lele! Ugo, majko! Kini da...